Pozdrav, dragi moji! Evo mene sa još jednim novim proizvodom. Hvala vam svima koji ste ovdje i koji pratite moj YouTube. Hvala vam što vas ima svakim danom u sve većem i većem broju. Za sve koji ste prvi put ovdje na mom YouTube kanalu, da vam se predstavim, ja sam Ljubica Detox, dolazim iz Srbije, živim u Austriji, radim detoksikaciju, zdravu ishranu i prirodnu kozmetiku. Danas radim reklamu za moje ulje koje sam ga ja lično napravila, znači po mom receptu, znači nije recept skinut negde sa interneta, to je recept za moje žuto zlato. Znači, isključivo proizvodim sve što mogu da proizvedem sama, naravno ne mogu tako brzo da proizvedem puno proizvoda, ali proizvodim sve ono što mi je potrebno za kuću. Naprimjer, ove godine odredim što ću za sljedeću godinu da napravim. I šta mi dolazi sezonski, zato što svo bilje koje mogu, znači gledam da ga odradim preko leta da bi imala do sljedećeg leta. Tako da evo, došlo i na moje žuto zlato. To je ulje za, to je žuto zlato koje čak pomaže za čišćenje jetre. Ja sam ga isključivo napravila za sebe, koji znaju da ja imam skupljanje dosta toksina, moja jetra ne može toliko da izbaci i da mi se skupljaju toksini u organizmu, i tako sam i počela da radim detoksikaciju i zdravu ishranu i prirodnu kozmetiku i nakit od kristala. Jer sve što je meni pomoglo, to sam i počela da snimam na mom YouTube-u. Tako da i ovo žuto zlato je jedan deo moje detoksikacije koju ja radim, i žuto zlato koje, eto, pošto ja imam problem sa mojom jetrom, u stvari ona nije bolesna, odmah da znamo, znači moja jetra nije bolesna, niti je ikad bila bolesna, ali je skuplja dosta toksina, masnoće i tih nezdravih stvari koje se puni naš organizam. Tako da je jetra najveći jedan filter koji nama prouzrokuje razne bolesti. Jetra je poslednji organ koji otkazuje, ali zato dok ona ne otkaže, otkažu nam svi drugi organi. Pošto ja imam 43 godine i za svo to vreme kod nas žena dosta je štetno utiče, na primjer, štitna žlezda, jajnici, materice i tako, sve tako neke stvari koje se dešavaju u našem organizmu, hormoni, poremećaj hormona, a evo sa 43 godine ja stvarno nemam ni jedan problem. Rešila sam se na prirodnoj bazi što se tiče detoksikacije, zdrave ishrane, i evo sada pošto znam par nekih mojih ljudi koji uzimaju jako teške lekove i neke stvari. Čak sam i evo pitala moga brata da i on počne da malo čisti jetru, pošto on to nikad nije pre toga radio, dok njegova sestra nije počela da objavljuje za YouTube. I bio je onako malo skeptičan u vezi svega toga, kada je video koliko se ja dobro osjećam, koliko sam se podmladila, koliko sam zdrava i koliko sve te stvari dešavaju od prošle godine. Moj brat krenuo sa detoksikacijom i zdravom ishranom. Baš sam ga baš danas ga zvala i rekla sam mu: bato, da li želiš moje ulje da koristiš malo za čišćenje jetre, pošto koliko znam, koliko sam ja istraživala i čitala, da može čak i teške bolesti da skloni. I ja sam rešila da napravim za sebe, za moju jetru, da očistim jetru, i kažem: bato, hoćeš i ti da isprobaš? Kaže on meni: ponesi mi jednu flašu da koristim, samo da mi kažeš kako, i on će koristiti. Kažem: pićemo iz iste flaše, znači nema nikakav problem, ja se ne plašim, zato što je to nešto što je najkvalitetnije. Dok drugi ljudi vidim da se bacaju još uvijek na ove industrijske stvari i kažu: pa što, kaže, ne bi. Evo uskoro, pre nekoliko dana, jedan isto iz moje bliže okoline imali probleme sa sinusom. Ja im kažem: napravit ću vam nešto što je dobro, znači za sinuse. Oni su koristili sve nešto drugo, išli su čak i kod lekara, i kao: znaš, mi bolujemo, glava, ovo sve. Ja sam rekla: znate šta, na prirodnoj bazi šta funkcionira odlično i za upale. Čak su se ljudi oduševili da nakon 2 dana je prošli problem sa glavoboljom i sa tim upalom sinusa, ali to je samo upala, to je upalni proces koji se jako brzo rešava sa biljnim stvarima. Dok drugi ljudi ne znaju, ali to ću u nekom drugom videu. Sada se vratim na moje žuto zlato. Pogledajte kako je. Znači, ja sam se iskreno oduševila. Radila sam ga skoro godinu dana. Godinu dana je trebalo da dođe do ovakvog kvaliteta. Tako da, kažem, recepta nećete naći na internetu, niti ćete moći da nađete isto ovako kao što ja pravim, zato što je to nešto isključivo izvanredno što ja koristim za moju upotrebu. Evo, juče moj sin isto koristio detoksikaciju
informaciju u Kadi. Ja skrećem s teme na temu, ja se stvarno izvinjavam, moram sve da vam to ispričam, jer to je jako važno za sve ljude koji počinju sa detoksikacijom i zdravom ishranom i očekuju da to bude za 24 sata. Ne može da bude za 24 sata. Jako je teško da organizam se očisti u roku od 24 sata. Ja sam prvo čišćenje radila godinu dana, ali 3,5 mjeseca sam se faktički ispirala. Moj organizam kada se tuširam u toku dana, jednom, dva put ili tri put, vidi se kako izlazi putem kože. Tako da ne može za jedan dan, ako očekujete nešto za 24 sata, da se regenerišete, da organizam postane blistav, čist, da nemate bore kao ja u sadu 43. Ne može. Bilje je toliko dobro i uspešno, ali je problem u tome što ljudi su navikli na industriju i da to krenu, znači jedan lek, prošla je glava i to je to. Treba da se nađe uzrok od čega to kreće i da od toga rešavamo svoje probleme. Tako da sam i ja, radim sad trenutno terapiju na biljnoj bazi isto od moje terapeutice za noge. Kada budem završila, imam nekih možda 10 još dana. Noge su mi stvarno u odličnom redu, znači moja terapeutica je najbolja. Možete da nađete isto na mojim videima gde je o mojoj terapeutici reč. Da nađete ako je neko ovde u Austriji da može da iskoristi pogodnosti mog YouTube-a i da se javi mojoj terapeutici ako ima neki zdravstveni problem. Ja ne pričam sve direktno, onda će da vam to još bolje objasniti, jer nešto i nije za javnost, ovako javno da se ispriča, tako da možete njoj da se javite. Ona je stvarno jako veliki stručnjak koji, iskreno vam kažem, šetali su me od doktora do doktora, od lekara do lekara ovde po Austriji i ništa nisam mogla dok nisam se njoj obratila. I stvarno hvala je što se ona u stvari meni javila i čula je šta ja objavljam na mom YouTube-u, tako da hvala ti Ana do neba. I što sam još htjela da vam kažem, ona isto kaže da je ovo žuto zlato jako dobro, jer regeneriše jetru i daje obnavljanje uopšte našeg organizma iznutra. Ako se koristi, ja ga koristim isto za kreme, ovo sam ovako upakovala za nas par osoba koje su tu meni bliži kao moj brat, kao moja snaja, moje dete i ko će da konzumira od mojih, da jednostavno imamo u pipetama, pošto su na pipete, koristi se na kapima. Ako se koristi, na primjer, za lice, idu samo par kapi za noćnu negu. Ako se koristi u kremama, onda, pošto ja pravim jako kvalitetne i dobre kreme za aging eliksir mladosti, za obnavljanje kože, za strije i tako te neke stvari, pogotovo za nas žene, sezona je kupanja, pa sad sve vide koje imaju strije, pa sad nešto za 24 sata ne može, treba malo duže vreme da se strije izbrišu. Tako da je ovo ulje jako kvalitetno. Ja sam ga sada trenutno ovako upakovala za, kažem, par mojih ljudi da jednostavno isprobaju za piće, zato što da obnovi jetru i da imam ja, eto, za sezonu sada letnju, otprilike mislim da ću da imam 1-2 flaše do sledeće godine, dok ne bude drugo. Međutim, ja već imam jedno, već pravim, imam još nekoliko litara da to spremim i jako sam prezadovoljna i, kažem, samo da mi se završi moja terapija za noge, biljna terapija, da ne mislite da pijem lekove, da ne bude posle Ljubice, nisi nam rekla, pogledajte kako sam samo lepa sama sebi, znači divim se kako izgledam. I htjela sam da to završim, tu terapiju, jer mi je Ana rekla, terapeutica, kada završiš moju terapiju, onda možeš da nastaviš tvoje, dok si na mojoj terapiji ništa drugo ne uzimaj, tako da ništa drugo ne uzimam, osim crnog kima još dodajem, zato što zbog sunca i alergija sam alergična na sunce od rođenja, tako da sam na tome malo poradila, da sad malo sam kasnije iskreno krenula, ali dobro, šta je tu je. Nabavila sam još neke vitamine, pa ako želite to da vam snimim, ja vrlo rado mogu da vam snimam za moj YouTube, ali neću da vam objavljujem imena i reklame, zato što ja ne reklamiram ni jedan proizvod, jer i ja se trudim da nađem što čistiji proizvod, idem preko moje terapeutice što mogu bolje da nađem, ali ovo što ja pravim, to znači 100% nema nigde. I iskreno, i neke kreme i neke meleme koje sam proizvela sam ih na nagovor moje terapeutice, koja je prezadovoljna, jer sam ja nešto njoj dala da proba, pa je ona meni dala još nekih ideja šta bi mogla da proizvedem, uputila me i ona u neke stvari, tako da, eto, spojili smo lepo i korisno i pametno i sada imamo za naše porodice, pa ako
neko je zainteresovan da malo se edukuje o mom žutom zlatu, možete to da vidite na mojim vlogovima, na mojim videima, gde ja to radim još uz put, šta ja to sve pravim, kako ga filtriram, šta još radim, možete sve to da gledate na mojim videima. Moj čak i vlog nije vlog običan, već je u toj detoksikaciji i zdravoj ishrani. Kod mene nećete vidjeti nešto što nije primereno bar za moj kanal i ono što nisam ja. Isključivo radim video ono što sam ja i što ja koristim za sebe. Tako da, eto, ako niste znali šta je moje žuto zlato, to je ovaj moj proizvod koji sam proizvela, koji ću narednih, od danas je 22. juli, od negde tamo 30. jula počeću da ga koristim i ja, mogu da ga ponesem čak i na odmor, mala je bočica i neću imati problema za nanošenje, ali probaću da iskoristim još, imam nas, koliko smo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 smo koji želimo da to sad koristimo, da jednostavno obnovimo našu jetru koja je ono najveći organ i koja je filter za naš organizam, koja jednostavno čisti ceo organizam i kad je jetra obolela, tu više mnogi organi su već otkazali. Tako da narednih dana koristit ću ga i ja, tako da snimam vam i dalje vide koje su na tematskoj bazi da vam pokažem šta ja to pravim od mojih prirodnih stvari. Ako niste zapratili, ako niste ispratili moje stare vide gde pokazujem moje sapune, moje kreme, moje sprejeve koje sam radila, nešto za kosu, tako da možete da vidite zašto ja u 43. godini nemam sede i zašto sam ovoliko mladog izgleda, zato što sva ta priroda mi je pomogla da ozdravim i možete da vidite na mom Instagramu slike gde sam pre jedno 10 godina kad sam počela sa svima ove kako sam izgledala i sada nakon 10 godina kako izgledam. Znači, prosto sam ponosna na sebe. Tako da svi koji niste zapratili, obavezno zapratite, stisnite like, zvonce, zapratite da bi vam stizalo svako novo obaveštenje i vidimo se u nekom novom videu uz neki novi moj proizvod koji nisam još izbacila ovde na mom YouTube-u da vidite šta ja to pravim. Veliki pozdrav iz Austrije i vidimo se uskoro u nekom novom videu.